Milane, meni je drago da ćeš ti biti prvi u našem serijalu Cvetovi Pirotske bašte. Drago mi je zbog toga što znam tvoj razvoj, kako se ono kaže, znam to toliko. Dakle, još kao dete, kad ste ti mirno krenuli da se bavite skijanjem, ali ću pre toga da podsjetim da si ti iz sportske porodice, da je otac branio u rukometnom klubu, da su Stavelovi poznati, porodica sa dosta veoma značajnih, interesantnih ljudi, tako da imao si se, da tako kažem, rašta, što kaže Njegoš i roditi. Pa ajde da se vratimo u tu, da li davnu prošlost? Nije, moja je davna, tvoje ne. Pa, dobro, i moja je već polako. A nije još. Dobro, lepo je biti ovde u svom gradu, a svi ti moji koreni Stavelovi su iz Češke. Tako da moj deda, baka, i otac i tetka su došli davne 52. treće u Pirot i tu su ostali narednih 50-70 godina. Tako da, eto, moja porodica je faktički iz neke srednje Evrope, iz Češke, došla ovde na neki istok, ali sve to bilo zbog posla, zbog svega onoga što je moralo da se radi u životu, a i svi ti neki moji Stavelovi preci su se selili, moj pradeda odande iz Češke pa do Hrvatske pa do Gračaca, posle moji ovde, tako da se one moje neke bake i deke rodile svuda redom, pa i ja sam, eto, i moja sestra u nekom trenutku se selili iz Pirota, dolazili, odlazili, tako da je to možda, eto, naša ta sudbina, neka možda i novacka u principu, ali eto, to je život, nikad ne znamo šta će se desiti sutra. Ako bi tako objašnjavali tvoj život, ti stoji nastavio tu šetnju, ali o tome ćemo kasnije. Pretpostavljam da su došli ovde i da je neka veza s Tigrom bila, jer je, šta je ona tebi, tetka? Tetka Vera Stavela, ali prvo je deda došao ovde, kao i mnogi njegovi prijatelji tamo iz Borova, odnosno predratne one bate, pa su došli posle rata da ovde pomažu izgradnju Tigra i tako su svi oni ostali, ti neki naši prijatelji, kumovi, sve to dole iz male te Bek Bašte, tako da su eto oni tu ostali i bili su vezani za Tigar. E sad, mi smo svi sledeće generacije, nismo se vezali za Tigra, otišli smo u sport. Tako da i moj brat i sestra i svi smo otišli u sport, nismo bili vezani za Tigra. Jeste vi Piroćanci? Pa, rođeni jesam. Ne, gde ste rođeni? Ja sam ovde, tata je rođen tamo u Borovu, tetka u Borovu, za vreme ono 42. 40. Ali ta moja, interesantno je ta moja porodica, moj deda, pradeda je Čeh. Po ocu. Majka, moja baba, je polu, da kažem, Hrvatica, njen otac je Hrvat, a majka je bila polu Nemica i Mađarica. Znači, ja sam jednom polovinom Čeh, Mađar, Hrvat i Nemac. Srbi! A majka je Srpkinja. Da. Mi smo rođeni ovde, ali ja se, kažem, osjećam Pirojčancem najviše i ono što kažem kad smo bili tamo u tom belom svetu, kad kažemo Jugosloveni, svi oni se vezuju za staru Jugoslaviju i za SFRJ. Sad kad kažemo Srbija, to je uvek, pa neko kaže Serbistan, Raša, svi vezuju nešto za Rusiju, za onaj istočni blok, neka je to je bivša Jugoslavija, a onda krenu ovi ljudi koji su stari, oni sve to znaju, ovi mlađi onda posle ne znaju, ali ovi koji su stari dobro znaju staru Jugoslaviju. Da, tetka je bila inženjer u Tigru, majka je takođe tamo radila, otac je bio rukometaš, golman. Ko vas je, da tako kažem, uveo u sport? Pretpostavljam, tata. Tata jeste, on je voleo sport, igrao je rukomet i imam, ono, kad gledam slike, kad smo bili mali, non stop smo išli tamo na omlinski stadion, kad me je vodio, kad sam imao 2-3 godine, ali ovo je neki splet smešnih i srećnih okolnosti, pošto sam ja bio dosta nemiran kao dete, kao i svako dete što smo nemirni, onda je Slavica, Tajlerova sestra, radila sa mojom majkom u istoj kancelariji i onda je ona predložila da, pošto skijaš, imam neke suve treninge, da me vodi tamo da malo potrošim tu energiju. I tako sam ja
krenuo u skijanja i Tyler je tu bio na 50-ak u tom nekom truglu, Tyler Žecko i mi smo bili u nekom truglu od 100 metara. Jeste, to je, vi ste se i ti porodično, staro-tigrovo naselje, da, porodično se družili. I ti Mirna ste otešli u skijanje. Tako, otešli smo. Obično deca vole prvo fudbal, košarku, ali vi ste otešli prvo taj sport. U taj sport smo otišli, kažem, eto, tim, tako, srećnih nekih okolnosti po nas, ali i posle kad smo otišli u košarku ili u atletiku, to je bilo isto u ono vreme skup nekih pirotskih talenata, pa smo išli u Niš kod profesora Đuraškovića u sportsku medicinu na testiranja. I onda kada me on testirao, i on me pitao posle tog testiranja, onaj harvardski step test kad se penjemo na klupu, on me pitao koju disciplinu trčim. Ja sam onako zbunjeno, ja sam bio tad šesti razred, ja kažem, pa ja ne trčim, ja skijam. On kaže, a skijanje nordijsko, kaže, ne, alpsko skijanje. Pa kaže, dečko, ti si rođen za neke srednje pruge. I onda sam ja tako otišao u atletiku, tako i Mirni, neki drugi, i onda je to bilo paralelno skijanje atletika. A fudbal sam trenirao kao i svako dete jedno leto u Radničkom kod pokojnog Ferada. Tako da, to je to. Mnogi su počeli od Ferada. U skijanju ja sam se radovao svakoj vašoj medalji, pratio, sećam se, vi dođete u redakciju vas, 5, 6, 7, 8, ja siđem dole, kupim sokove, napolitanke, ne znam šta sve, i radovao sam se svakom vašem dolasku. Ako bi sad trebalo da prebrojavamo sva takmičenja, bilo bi nam potrebno dosta vremena, jer je tvoja životna, da tako kažem, putanja dosta interesantna. Mnogo medalja. Mnogo, i ti i Mirna, ali mi govorimo sad o tebi. Kad budemo Mirnu sreli, onda ćemo i sa njom. Pa bilo je dosta medalja, mi smo nekako odmah od početka, stvarno smo dali, cela ta neka generacija smo bili talentovani, stvarno smo lako primili svu tu tehniku skijenja i zaista smo krenuli sa osvajanjem medalja vrlo rano. I naš klub je u to vreme zaista bio mnogo dobro organizovan, na vrhunskom u onom nivou Slovenci, pa smo mi, Midžer Pirot. Tako, tako da mi smo išli i na popu u šapku svake zime na pripreme, imali smo ovde od septembra do decembra suve pripreme u Sokolani, toku leta smo imali neke treninge, tako da nije bilo to samo tih 2-3 meseca skijenje, nego je bilo kao i što sad svi rade ovi vrhunski skijaši, posle sezone imaju odmor, pa imaju te neke njihove suve pripreme i zaista je bilo organizovano na... Skijaški sport ima dosta ljudi koji su zaslužni. Ja ću izdvojiti Jordana Živkovića, popularnog Žrtska, koji je prvi, sećam se, donosio mi u rukopisu tekst o osvajanju Stare planine, da nas ne pretekne Knjaževac i tako dalje. Žrtsko se tu borio, on je počeo sa alpskim, pa onda je to Tyler, pa onda Bucko, a ovde u nordijskom legendarni takođe Tamburka. Tako da ste vi bili jedan klub kao porodica, i vaši roditelji i prijatelji tog sporta, svi su bili tu, i gde krenete, svuda ste bili zajedno. Ja sećam, radio sam brojna takmičenja na Planinarskom domu prateći vas, da ste bili Midžor, klub za ponos, kvalitetan koliko visok. Da. Bilo je zaista puno deci, tu su uglavnom bili brat i sestra, brat i brat, sestra i sestra. Yes. Tako da je... Porodični klub po toj vezi. Da. I svi su, svi smo živjeli jedan za drugog, svi smo se radovali ostalim medaljama, pomagali smo jedni druge. Moj otac je nameštao ove vezove, skije, on pravi, je bio maže. Tu za to, da. Kad smo išli na takmičenje, na primjer, on ustane u 6 ujutro, ode tamo negde do staze, izmeri temperaturu snega, vrati se i odmah posle toga krene da maže skije, da bi nam ta maža bila što približnija onom snegu koji će biti na stazi. Bravo, da. Tako da zaista to je bilo fenomenalno, i ovi nordijski trkači, tu je bila i vaša Iva, i bio je i Loki, bio je Marijan Živković, mnogi ljudi koji su kasnije ostvarili dobre rezultate i u rukometu, u fudbalu, košarci, su se bavili tom atletikom i nordijskim skijenjem. Da, paralelno. Paralelno. Ako krenemo u imena, bit će opasno, mnoge da. Ćemo zaboraviti. Ti i Mirna, moram tako. Ja imam slike, ilustrovat ćemo, ti ćeš mi isto dati. Ste i u slalomu, i u vele slalomu, i u super G-u
donosili medalje, sećam se, jedna, druga, treća na vašim grudima. Pa nije, bili ste apsolutni prvaci. Jeste, apsolutni prvaci. Mi, kada nam krene, od četiri discipline, četiri zlata i ona peta medalja za sve ukupno. Tako da i Siniša Živković, i Aleksandra Todorović, Ceki, bravo, i Mirna, i Nemanja Kostadinović, i svi oni koji su tu bili, Nena Stefanović, mislim, mnogo i posle, mnogo ih kasnije, ima, da, i kasnije, da, i pre nas, i posle nas. I zaista to je bilo ono, kad uđem u autobus, autobus je bio teži možda 10 kilograma zbog medalja, to je da, bilo ono zezanje. Ali u to vreme nama nije bilo važno gde spavamo, u kom hotelu. Mi smo spavali na Koponiku i u nekim brvnarama kada je bilo i minus 25, pa u sobi je bilo možda neki stepen iznad nule. Ali nama to nije smetalo jer smo bili zadovoljni, smo bili gore na toj planini, takmičili se, upoznavali neke ljude. Ja i dan danas imam komunikaciju sa nekim ljudima koji su bili meni direktni konkurenti. To je bogatstvo. Da, preko tih društvenih mreža održavamo kontakte. Ne mogu da vas ne pomenem, ja sam i tu uživo, radio sam one sportista godine. Da. To su bili događaji, ti si prošao sav taj period, i kao smučar, i sa košarkašima, i futbalerima. I sećam se kao klinci, i to ćemo postaviti kad ste dobijali ta priznanja. To je bilo zaista veliko bogatstvo, jer prosto nismo znali koliko da damo, koliko vas je bilo uspešno. Koliko nas je bilo. Zaista je bilo i sve te manifestacije. Svi se, i to je bilo uzbuđenje celog onog meseca, ne znam, pre kraja godine, ko će biti kandidovan prvo, jer je bilo dosta sportista. Glasanja, da. Pa komisija, pa glasanje, pa onda, ne znam, gledalci, slušalci, bravo, radija. Da. I zaista smo svi jedva čekali taj neki petak na večer u Domu vojske da dođe to proglašenje, pa onda posle onaj bal sportista, sve što je bilo iza. I zaista je bilo i pokojni, eto, ja što kažem, kad sam gledao film o Tomi Zdravkoviću, setio sam se kako smo sedeli tamo iza. Tako je. Mislim, da, i mnogi sportisti, vaterpolisti koji su sve bili tamo. I zaista je to bilo lepo vreme kojeg se rado sećemo, i to će nam biti uspomena koju ćemo možda pripričavati unucima našim. S obzirom na neka pravila koje ćemo sad porušiti malo, na minutažu razgovora koju uokviravamo u ovom serijalu, pokušat ću da u najkraćem protrčimo kroz srednju školu i fakultet. Ti si naravno otišao da studiraš, što si očekivalo. Da, što sam i želeo. Ja sam srednju školu završio da bi je završio, da bi 89. upisao fakultet, posle toga vojska, i onda je krenuo jedan lep period života, studiranje. I posle studiranja, kako je ono, nije bilo posla mnogo, krenuo sam da radim i 95. u radničkom, pa sa košarkašima, nije bilo nekih materijalnih dodataka, ali je bilo uvek nekih trenerki, patike, i mi smo bili zadovoljni. I ja sam bio zadovoljan zbog toga što sam krenuo da radim i da se usavršavam. To vreme je bilo, nažalost, vreme sankcija, sve vreme dok sam studirao i kad sam krenuo da se bavim tim nekim trenažnim poslom, nismo imali mnogo načina za informisanje i za traženje nekih novih modela treninga. Tako da smo sve morali, čak i neke sami stvari da izmišljamo, da pravimo, da pravimo neke rekvizite koje ćemo koristiti u treningu, ali to je bilo zadovoljstvo. Bilo je zadovoljstvo jer sam taj radnički i košarkaški klub gledao kao nešto što je bilo vrhunsko u našem gradu. Ti si bio all round, da tako kažem, neko koga je bilo u najbitnijim detaljima. Počeo si da radiš kao profesor, trenirao si košarkaše, trenirao radnički, imao si brata Filipovića, da, koji je otišao i bio trener u Partizanu. I rekao bih da ste vi bili jedan odličan tandem koji je osvajao, da tako kažem, onu nauku koja je bila potrebna za ovo, i ti si po tome bio karakterističan i jedan od retkih. I to je bilo, ja bih rekao, tvoja nova lična karta. Jeste, jer svi su se tako čudili kad sam ja krenuo da radim u fudbalu i košarci, nisam igrao fudbal, nisam igrao kao košarku, koji su svi smatrali da neko mora da bude fudbaler ili košarkaš da bi bio trener u sportu. Međutim, i Miljan Miljanić možda nije nikad bio, Demonto, Mourinho nije bio. Ti si Demonto, nije trepo šutno u loptu, slabo igrao. Ali mi smo sa Mišom,
koji je kasnije otišao za Beograd, bio u radu u Obiliću, sad je već 13-14 godine u Partizanu, i mi smo uvek u tim nekim razgovorima kad sednemo razmenjivali te ideje, i to po meni je bio najbolji način da otvorimo naše vidike i saznanje o načinu treninga, o modelu, i onda smo sve morali čak i da probamo na nekim našim prijateljima, i na Marijanu Živkoviću, i na Jovanu Stankoviću, i na Radetu Maniću, kad su tu bili na pauzama, mi smo radili sa njima i onda smo i maltene probali neke nove metode. Tako da smo imali tu sreću, nas dvojica, da radimo zajedno. Ja i dan danas kad mi nešto fali ili neka konsultacija, ja prvo zovem Mišu, pa onda možda tek nekog drugog. Ti si uneo i neke novine, ja se sećam nekih skalamerija koje si donosio, tako ću da ih nazovem, sad to vidim, i Zvezda radi ono snimanje, da, da, start, brzina i tako dalje. Šta ti je u stvari, koja je tvoja filozofija tog rada? Šta je kod tebe bilo najvažnije u pripremi sportista? Pa prvo i osnovno, uvijek to što sam naučio od početka je bilo ta neka prevencija. I to su nas naučili, ja kad sam i kasnije išao na ta neka školovanja dodatna i za licence, da što manji broj povređenih igrača, to je ta vrednost. Nije sad koliko on dugo može da trči, koliko brzo, ali da bude on što manje dana odsutan sa treninga, da bude spreman. Nek bude on i na 70-80% nekih njegovih maksimalnih mogućnosti, ali on je tu na treningu. A onaj ko je povređen, on je van terena, ne može da trenira 10 dana, 15 dana, 2 nedelje, pa dok se vrati... Što je problem i za njega, tako, i za vas, i za ekipu. I to je prvi neki taj moj postulat u treningu, prevencija, i da a posle toga ta neka snaga, izdržljivost, brzina, i to gledamo da onda dodatno razvijemo do nekih, da kajemo, submaksimalnih mogućnosti. Ja sam, ovde nisam imao sreće, tamo u Kataru sam imao sreće. Čekaj, da još imao... nismo otišli za Katar. Šta karakteriše? Ti si otišao posle dalje. Koliko su ovi ljudi ovde, pod našim podnebljem? Psihološki znam da umeju da padaju, i to je veliki problem. Da. Koliko su bili dobri kao, ajde tako da kažem grubo, materijal da radite sa njima? Ja sam imao zaista sreće i kad sam krenuo 95. u Radničkom, Dragi Pavlov, Marija Nikolić, Sokolov, Žule Ignjatović, mnogi igrači su tadašnji bili stariji od mene 2, 3, 5 godina. Ali sam zaista od prvog dana napravio neki kontakt i ljudi su verovali. To je bitno. Uvek si bio profo za njih, da, tako da je to bilo jako bitno. Da sam ja uvek imao neki odgovor na njihov problem, uvek sam imao neko rešenje i verovali smo. I to je taj odnos između trenera i igrača najbitniji, jako bitan. Jako bitan, jer ako tu nemamo, kao što i Đoković ima svoj tim kome veruje, ako toga nema, te hemije, teško da može bilo ko da dođe, i Mourinho u Radnički, ako nema hemiju sa igračima, neće biti. Znate kako je Mourinho kad išao iz Intera, pa su ga ljubili, da, grlili i plakali ljudi. Vidiš, ja sam pored ostalog odlučio da ti budeš moj sagovornik, i zbog toga što si gledao napred, gledao budućnosti, da li ste ti, Miša, to analizirali, da mogu tako kažem tek sada, ali mnoge stvari koje si ti pre 5 ili 10 ili ne znam koliko godina ovde uvodio, tek su se kasnije uvodili. Što je za mene bilo jako bitno, i bio si neko ko je bio siguran stup svim trenerima u onom smislu. Daj da ti pripremim igrača da može da posle odigra ono što ti tražiš od njega. Pa ja se sećam isto to, Žule Ignjatović, kad sam ja jednom prilikom se vratio opet neki drugi ili treći put u Radnički, krenuo sam, svi smo krenuli, oni ranije bilo sa statičkim istezanjem, ja sam krenuo sa tim dynamic flexom, dinamičkim istezanjem. On me gleda ovako kao, što sad menjaš? Ja kažem, pa to su neki novi pravci. Mi tako igramo je futbal, ne igramo šah. Ili to je bilo takvo mišljenje, stegni mišić i neće se povrediti. Ali futbal, košarka, to je dinamični sport. I onda si ti morao da pripremaš te mišiće i telo za taj dinamički sport. Kad igramo šah ili sedimo, nama treba statika. Gimnastika je statičan sport, pošto treba da imaš neki izdržljaj u nekom trenutku. Da. A ovde je sve bila dinamika. I onda su, i zbog toga, i onda nismo imali ni povrede, nismo imali te mišićne povrede, to je to glavno gde mi moramo da vodimo računa, i to je naš taj rad. I oni su zato iz tog razloga i verovali meni, i uvek kad sam im rekao, slušajte me, možda će sada biti teže, ali će za 2 ili 3 nedelje biti lakše,
i mi smo zaista, neki ljudi su mi pričali, nama su teži treninzi bili nego utakmici, nama su utakmice, kažu, bile zadovoljstvo. I to je taj bio glavni cilj, da kad izađeš na utakmicu ti bude zadovoljstvo i da daš 100%. Gledam ove košarkaše, neću pomenim iz kojih klubova, mišići, tanki listovi, vretenosti mišići, kakva je karakteristika naše muskulature? Pa mi smo ono neki, ovde onaj mezomorfni, više da imamo mišića, ali u principu ta velika masa nekad i nije potrebna. Sad kada neko gleda trening Barcelone ili bilo kog nekog velikog kluba, vidit će da se radi više sa trakama, sa TRX-ovima, sa tim treningom, nije ta klasična snaga sa utegama. Koristim ja taj klasični trening za nešto, ali u principu sad taj funkcionalni trening, gde ta vežba pogađa pokret i više se obraća pažnja na pokret, jer pravilno izveden pokret daje veći učinek u tom mišiću. Mogu ja da dižem 100 kg, ali ako nemam dobar pokret u čučnju, može doći do povrede ako opteretim više levu ili desnu nogu, na primjer. Koliko je moguće, s obzirom na gene i sve, poboljšati, evo sad slušam poruke ovih trenera koji dolaze, brzina, povezati brzinu, snagu, energiju. Koliko je moguće popraviti sportisti brzinu? Pa brzina je, nažalost, nešto što 90 do 95% genetički urođeno. Ali, samim načinom treninga, odnosno poboljšanjem tehnike, na primjer trčanja, zaustavljanja, ubrzanja, opterećenja, mi možemo da podignemo tu brzinu. Naprimjer, snaga se može razviti u 50 godina da bude još veća, ali ta brzina je uvek, kako se stari, sve više i više opada. Vidimo da i Ronaldo nije onaj Ronaldo od pre 5 godina, ali samim tim načinom treninga, ishranom, odmorom, možemo doći, racionalnim pokretom, možemo doći do povećanja brzine.